ja ne komponujem muziku koja je, eto, samo reda radi se tu čuje čisto da ne bude tišine, nego se zaista za svaku scenu posebno trudim da doprinese celokupnom doživljaju. Naslanja se, naravno, kao i sama priča i ceo senzibilitet serije na prve dve sezone. Tu su te teme koje sam ustanovio od samog starta, koje jednostavno definitivno pašu celoj priči, slici, estetici koja ide uz ovu seriju. Međutim, sad se naravno stvar razvija dalje i veoma interesantno se razvija. Mislim da je ova sezona baš dobra u svakom smislu te reči i da, kao i obično, ima puno mesta za muziku, što je super. Ja ne bežim od posla, nego baš mi je zapravo veći izazov ako mogu da muzički pomognem celoj priči. Zaista je onako ona vrsta sezone i ona vrsta serije gde jedva čekaš da stisneš ovu drugu epizodu. Vrlo je intenzivna, ali u onom najboljem smislu reči.